krao. Na, veruj mi, što se nama, znam, 5 mjeseci. Krali su na, sad više, vrlo više nekad više im je dosadilo. Svi su, sve su nam uzimali. Ja odem do WC, ja vratim se, nema mi ništa ovdje. 5 mjeseca su mi ukrali. Ukrali su mi viršle, ukrali su mi jednu fetu, imala sam dve fete sam kupila. Svogdje je da sakri, moram da prozor da držem, skroz mi je ukradeno sve. Možeš da kriješ u... Dva jogurta, moja kravica. To su... I sad nemam jutro šta da jedem, evo sad imam više, nemam šta da jedem. Šta nemaš? Nemam šta da jedem. Si luda, da ću ti ja da jedeš, budala. Pa ne, nego mi je krivo, znači ne znam kako ljudi može tako nešto da jade. Su stoka, alo... Pa samo mi je hlebo. Ti svesna koliko su ljudi, ljudi stoka? Nisi do sad shvatila to? Nema da plačeš, molim te. Hoće da jedeš višle? Ko je mogao sve to da pokrede? Ne znam. Ko zna? Ne, ovdje nema ovo, ovo. Ti ne možeš ništa tu da promeniš, veruj mi. A šta da se borim? Treba da napadem kao što sam i krimen i durde vas. Otkud znam ko je od njih? Ne, pa da nikud, ne treba nikud. Hoćeš jaja da jedeš? Imam sve. Molim te, ako ti bilo što bi trebalo tražiti, nemam ja mnogo, mi nismo imali puno para, imali smo 2000, ali ako ti bilo što bude trebalo, znaš da možeš da mi tražiš. Znam, nego mi je krivo što jade ljudi to. Znaš kad bih ja uzela i prošlu budu vama jogurt, ja sam se samo žalila. Ti si vratila, ma se stavila na sto, videla sam ja. Ali veruj mi da to ne može promeniti, ljudi su takvi, to su njihovo obično. E sad kad budem otišla na radio, ispričat ću. Zato što i odavde tri soka i onaj kalcijum u magnezijumu. Kako možda ne vidiš ko pije te soka? Ne vidim. Može da se vidjeti. Sve živo je pokazano. Zahvalim na tome što si podržala moju interpretaciju.